Otkrića bez granica. Pustolovine u svemiru. 3. deo. Evo vaše narudžbine. Nadam se da će vam se dopasti hamburgeri. Da vidimo porcije pržene krompiriće i 2 soka od pomoranđe. A ti, Ginny, šta bi ti želela? Da čujem, koliko vi nas ovde mislite da držite i šta nameravate s nama? Evo narudžbine. Izvolite, služite se. Briga me za hamburgere. Tražim odgovor na svoje pitanje. Odgovorit ću ti, ali prvo pojedi nešto. Zašto me gledaš tako nepoverljivo, Ginny? Neću te ujesti. Da se nisi usudila! Saslušaj me. Potrebna si nam zato što možeš da nam pomogneš da se usavršimo. Imate kompjutere i rakete. Šta biste još? Želimo da osjećamo. Da stvorimo bića sposobna da osjećaju i misle kao ljudi. Ne razumem. Pa vi ste ljudi, baš kao i mi. Da, ali mi smo deca iz epruvete i programirani smo kao roboti. Tokom reprodukcije lišeni smo mudrosti i osjećajnosti. Ne vidim kako mogu da vam pomognem. Proučit ćemo vas i reprodukovati u velikom broju. Neću da ostanem ovde. Hoću da vidim tatu. Tata? Hitan poziv za ranije, javi se centrali. Čim ručate, robot će vam pokazati bazu. Zaboravila sam da vas upoznam. Ovo je R2. Pobrinuće se da vam boravak ovde bude prijatan. Ako vam nešto potrebno, samo mu recite. Zovem se Ezra. Dobrodošli zemljani. Sad bismo mogli da pođemo. Ovo mi se uopšte ne sviđa. Šta ti se to ne sviđa, R2? Kad su deca tužna, ne razumem zašto su tužni. Bio sam siguran da ćete uživati u razgledanju vaze, ali jasno je da se svi dosađujete. Dovoljno smo videli. R2 će vam pokazati nešto vrlo zanimljivo. Mi jedino želimo da se vratimo kući. Znam mnogi načine da zasmejem decu. Da vam pokažem. Up, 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 up. Hajde, prekini. Da vidim. Raspašće se! Jo! Je li nešto slomio? Došao mi je kraj. Ne ludo, R2, samo si povredio koleno. Poslat ćemo nekog da dođe da te popravi. Uskoro ćeš opet biti čitav. Ne čekajte, mogu ja sam sebe da popravim. Trebalo bi da ležiš. Pomoći ćemo ti, ali ne možemo ovde da te popravimo. Znam, skrovito me, starce. Da vidimo to tvoje koleno. Kako ide? Treba izmeniti deo, nećemo moći da ga popravimo. Ne brinite, da proverimo njegova kola. Kao da je sve u redu. Fantastično! Pokušaj da koračaš, R2. Sjajno! Sad mi lakše. I meni. Kao nova. Spasite mi život.
Ovdje da popravljaju robote, uništavaju nas. Kad im više nismo potrebni, bacaju nas kao automobile. Manje ih košta da vas unište nego da vas poprave. Nažalost, tako je. Gde li je zemlja? Veliki mesec leva je Titan, jedan od Saturnovih satelita. Udaljeni smo 6 miliona milja od zemlje. Da li ćemo se ikad vratiti kući? Kad polećete, zapovedniče? Čim naši roboti obave rutinsku kontrolu. Nema razloga da ostanemo ovde, pošto je Ginny u našim rukama. Čudno. Šta nije u redu, R3? Kao da neko puni šatl gorivom, to nije u planu. Proverit ću, ali ne uključujem alarm. Šta to radiš, R2? Pobrinući se da deca odu kući svom tati. Tati, hoćeš da im pomogneš da pobegnu? Ne mogu da podnesem da su tako tužni. I samo zbog toga pustit ćeš ih da odu? I zato što su mi spasla život. I meni su spasli život. Slušajte pažljivo. Morate da odete na lansirnu rampu broj 3, tačno 20 sati. Gde je lansirna rampa? U terminalu 2 tamo ćete naći šatl spreman da uzleti. Vraćamo se na zemlju! Ura! Dožurite, recite Ginny da ćete sami pilotirati. Sami? Da, kad ponovo uđete u zemljenu orbitu, javite poziciju radiovezom. Zbogom, deco, još jednom vam hvala što ste mi spasli život. Srećno, R2. Da li ćemo uspjeti da pilotiramo šatlom? Izgleda da nam nema druge. Ali Ginny nas izvlačila i ranije iz teških situacija, ovoga puta će. Ovo je nevjerojatno čudno mesto. Ljudska bića su bezosjećajna kao roboti, a roboti izgleda da su osjećajniji. Da, upravo si, Alex. Zato sam potrebna zapovedniku Atosu i njegovim ljudima. Plaše se da će ih ugroziti inteligentni roboti. Mogu li roboti protiv ljudi? Ginny, umalo da zaboravim R2. Šatl! Rani, Da, naredi R2 da uništi šatl koji ih je doneo ovamo sa zemlje. razumem, gospodine. I dovedi decu, priredit ću im zabavu. Razumem, gospodine. Znate li zašto se ovo koristi? Ne? Gledajte pažljivo. Vi ubice! Zašto si to uradio? Nemamo običaj da hranimo nekorisne. Nemate srca! Čudovište. Centrala ovde, prijem. Otkrili smo neidentifikovan leteći objekat, približava se bazi. Motrite, verovatno dolazi sa zemlje. Spremite se za poletanje, polazimo za 30 minuta. Šta? Zar već odlazimo? Da, najzad krećemo na Deneb. Pažnja, pažnja, poletanje za 25 minuta. Isključi kolo B. Isključi kolo C. Pritisak gasa 80%. Ostalo još 20 minuta. 90%. Ne gubimo vreme, ulazimo u letjelicu. Pritisak na 100%. Svi putnici su se ukrcali, gospodine.
Odlično. Spremni za uzletanje. Spremni za uzletanje. Pažnja, pokrenite motore. Još 1 minut. 30 sekundi. 20 sekundi. 10 sekundi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lansiraj. Lansiraj. Vidite, svemirska letjelica je upravo lansirana s jednog Saturnovih satelita. U kom pravcu ide? Samo trenutak. Izgleda da leti prema Denebu sa zazvršća Labuda. Deneb? Da, profesore. Shvatam. Pokušajmo da im se približimo. Dajte naređenje da promenimo kurs. O, vidite, eno Plutona. Pluton je planeta najviše udaljen od Sunca. Prečnik je nešto manje od zemljinog. Čim napustimo sunčev sistem, naša letjelica će povećati brzinu sve dok ne dostigne približno brzinu svetlosti, skoro 186.000 milja u sekundi. Vidjet ćemo bez zvezda, zar ne? Procenjujemo da u našoj galaksiji ima oko 100 milijardi zvezda. Neke od njih se nazivaju prema geometrijskim figurama koje prave. Dali smo im imena: Andromeda, Orion, Veliki medved. Iz profila naša galaksija liči na ogromnu razjepljenu čeljost. Široka je oko 100 svetlosnih milja. Ako gledamo pravo u nju, galaksija stvara grupu spirala koja se oko centra vrte kao vir. Još ne znamo mnogo o središtu galaksije koje se sastoji od bezbroj zvezda, mada znamo da je naše sunce jedan krak spirale udaljen oko 30.000 svetlosnih godina od središta galaksije. Neidentifikovana svemirska letjelica sa Zemlje upravo je prošla pored Saturnove orbite. Verujemo da su nas uočili na radaru. Sigurna sam da je tata u letjelici. Tata? Tata? Opet si rekla tata? Tačno, rekla sam tata. Šta je to tata? Pa tata, naš tata. Šta? Jednostavno, majka ti daruje život, a tata je njen muž. Muž? Ne razumem tu reč. Njoj ne vredi govoriti. Muž? Muž? Čekaj malo, znači li to da nemaš mamu? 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 Svi imaju mame. Ali ako nemate majku, kako ste se rodili? Pa veštačkom oplodnjom. Šta je to veštačka oplodnja? Tako se dobija beba iz epruvete. Ali samo ljudi mogu da stvore ljude. Tačno tako. Tata, mama, kako li izgledaju ta čudna stvorenja? Mogu li biti moćniji od gospodara naše planete? Tata, i kad izgovoriš to, kao da ulaziš u neki nepoznat svet. Tata? Tata i mama se vole, tata, mama. Ljubav? Ni to ne razumem. Jadnica, ne zna šta je ljubav. Jadnica? Da, jadna stvorenja i jadni roboti. Objasni mi šta je to ljubav? Ima svakojakih ljubavi. Ljudska bića su sposobna da vole, a roboti nisu. Mi robote uništavamo kad nam više nisu potrebni. Mi smo potrošni materijal. Zašto ste tako surovi? Veoma vas žalim. Ne samo da nemate oca ni majku, nego nemate ni osjećanja, naročito prema svojim robotima. Da, siroti roboti. Svemirska letjelica sa Zemlje nam se približava, ponavljam. Letjelica sa Zemlje se približava, ponavljam. Približava nam se.
Zapovedniče, ako ostanu pri toj brzini, uskoro će nas stići. Pripremite se za napad. Svemirski dezintegrator spreman, raketa Alfa spremna. Cilj nam je na ekranu, zapovedniče. Ispalite prvu raketu. Pali prvu raketu. O ne, pa to su rakete. Čudovišta, hoće da unište letilicu. Raketni napad. Ne, Neprijateljski svemirski brod na vidiku. pripremite se za paljbu. Pali! Pali odmah. Uspori rad motora. Uništena nam je raketa sa bojevim glavama. Isključi motore i ispali rakete beta. Ispaljuju još jednu raketu. Ostavite ovde, deco. Raketa Pauk na putu. Stanite, nemojte da pucate, nemojte da ih napadate. Nemojte, molim vas, saslušajte me. Ljudi, vi ste takođe ljudi. Zašto biste uništavali ljude slične sebi? Moramo da eliminišemo neprijatelja da bismo opstali u svemiru. Naša Pauk raketa je spremna, očekujemo naređenje. Daj naređenje R3. Nemojte, nemojte. Vidjet ćemo i mi. Ne. Šta je sad pa to? Nemam pojma, profesore. Kao da pokušavaju da neutrališu naše vođene rakete. Upravo je prešla preko linije obezbeđenja našeg broda. Postavite elektromagnetski štit. Odmah. Približava se. Pojačajte elektronski štit. Učinjeno. Još pojačajte štit. Mislim da smo je neutralisali. Možemo li da uspostavimo vezu? Njihov elektromagnetski štit je blokirao sve frekvencije. Ne mogu da uspostavim vezu. Pa to je tata. Kako ste, deco? Dobro smo. A ti? Dobro sam. Mnogo nam nedostaješ, tata. Bežite odatle. Preklinje vas, pustite decu. Što to radite? Puštajte nas! Oslobodite mi decu. Pustite me, pustite! Vodite ih. Puštajte me! Upozoravam vas, platit ćete mi ako ih ne pustite. Ne popuštam pred ucenama, prekini vezu. Pa čekajte. Oslobodite moju decu i dobit ćete sve što tražite. Nemoj da popuštaš! Ispunit ću sve vaše zahteve. Ne! Tata, ne obećavaj ništa, molim te! Dobro, prijatelju. Ideš sa nama na Deneb. Tamo možeš da razgovaraš sa našim vođom. Važi? Ali zašto? Jer o tome ne mogu sam da odlučim. Možeš da pregovaraš sa mojim pretpostavljenim. Promeni kurs i idi za nama. Novi kurs jug-sever 72. O, ne! Jug Sever 72, idemo ka sazvežđu Labuda. Da, pred nama je vrlo, vrlo dug put. Mora da su napravili koloniju na Denebu. Još nas prate? Da, letilica sledi naš kurs. Kladim se da nešto smera. Ne, Ginny, uveravam te. Ne verujem ti, šta li smišlja?
Sad je vreme. Pripremite se za let punom brzinom. Zašto ne sačekamo još malo da se približe? Bez diskusije radi kako ti kažem. 99,7% od brzine Severus. 99,8. Odakle dolazi ta svetlost? Zvezde kao da su razlivene. To je zato što se približavamo brzini svetlosti. Povećavaju brzinu. Hoće da nam umaknu, ubrzajte. I oni ubrzavaju, šta ćemo? Moramo da promenimo kurs na jug, sever 59. Razumem odmah. Programiram jug, sever 59. Profesore, upravo su promenili kurs. Šta se O, događa? Brzo, menjajte kurs. Kurs odmah, čujete li me?